Dobro jutro, Marko. Pijaca je tvoje mesto. Dobro jutro, dobro jutro, Penelopice. Dobro jutro, Penelopice moja. Dobro jutro, Milomire. Evo nas, javljamo se sad, dakle, Bajlonijeve pijace, kao što se može videti. Naravno, moj drug Rajko i moja malenkost. I uz jednu muzičku numeru istruli mi Dunja u fioci i pričamo... Fioci, Dunja u fioci, istruli je ko draže u vojsci. Dragi mi je ko draže u vojsci. Morate stigda se ispoštuje. E sad, mi smo tu da, Rajko, šta kažemo našim dragim? Da je, dragi naši gledalci, sezona je sada Dunja, Krušaka, Oraha, a tu je i grožđe. To je prema tome, u pitanju je sezonsko voće i treba ga jesti dok ga ima. A poslije ćemo preći kod druga moga Šekspira na banane, na južno voće. A sad neka jede ko šta hoće, ali ja preporučujem domaće voće. E, idemo da čitamo banane, sad su banane u modi. A mi smo tu da kažemo da se voće jede onda kad dolazi. Kada mu je vreme. Sve u svoje vreme, kako je stari narod rekao. Jeste. Dunja je jedno čudo. Ona sadrži u sebi raznorazne pektine koji su dobri za potenciju. Pa za potenciju, naravno. I preporučuje se za starije ljude. Naravno, da kuvaju kompote, da prave lepe, da kažem, slatka i tako dalje. Idemo malo sa tim. Sol. Kitinkes. Jeste. Pa kad uvati se ona puna usta, sulca, ne možda se sazvaćeš uveče. Pa to da uveče ne možda sazvaćeš, jeste, to je ludo. Ali da ti nekad je to isto, Rajko, ti to znaš, ti si iz krajine čovjek. Da, čovjek iz krajine. I onda se ovo davalo, daš devojki jabuku, ili Dunju. Jer to je simbolika, to je nekad bila simbolika, da ti miriše ceo život, razumijem? I kuća, i stan, a i čin si je dao devojci. A čuo, ona moli da je kuti na par sati, barem na par sati, pa će da se on vrati. Tako je, samo malo otuslo i evo ti veselja. Ja mislim da smo sve rekli ovoga jutra, evo tu je osoba. Već su osice došle na naše grožje, a sad očekujemo naše drage kupce. Sada se mi ovdje družimo, lep je dan pred nama i pozdravljamo sve naše drage gledalce, a naročito tvoju Penelopicu. Tako je. A Rajko, banane, čika Šekspir, nek skuvaju ajvar od banana. Razumeš da to ima za cijele godine. Pošto su paprike skupe, naravno. Studio Penelopice, Milomire, evo pogledajte kako je sezonsko voće. Od ovde mirišu Dunje. Hvala, najlepše.